Idemo brže malo, ajde da probamo brže. Da vidimo kako će da ide brže. Skijaj, skijaj, opa, pade. Ne, izađi, izađi me s nogama, mrži. Uvodi nju ruku, uvodi nju ruku. Uvodi nju ruku. Izađi, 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 tako. Lakše malo, lakše malo. Ne, ne, izađi drugačije, na drugu stranu pa izađi. Ajde, krenite, krenite vi, jedan obruč imate. Ajde, ajde, zavuci, ajde, ajde, zavuci se, sad Lana izađe. Tako, bravo. Sad ja, meni malo pomoć. Ajde, sad ti izađi. Gotove. Nemoj, nemoj, izađi, samo izađi iz kruga. Eto, preskoči, bravo. Bravo. Opa. Gotove. Bravo. Ajde, krenite još jedan krug. Okrenite još jedan krug, Snežo. Tako, sad kako ću ja izaći? Moraš preko isto da što smo mi. Spusti dole. Nemoj ti držati obruč, nemoj držati obruč. Drži nju za ruku. Pa ćemo njoj. Evo ga, preko glave. Bravo! Ajde, sad meni Lido. Pa ne rukom, Lidija. Lido. A ja ću ti pomoći, ti sam treba da izađeš. Ajde, ajde, spusti, spusti se. Ma neće. Ti se dođu učeo, da može da treba. Znači, bravo, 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 uspela si. Odlično. Gadi. Ajde, to se sve prihvata. Ajde, drži. Mati, imamo, mati. Ajde, navijamo. Ajde, svi navijamo za Matiju. Ajde, Matija. Što je sreća, vidi ga. Ajde, samo da obiđeš pa ovako ideš. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Snežo! Bravo, bravo! Bravo! Bravo, bravo, brže malo, ti znaš bolje nego Matija, ajmo da vidimo. Dajem mu podršku. Bravo, ajde, Matija, ajde jednu podršku za ovog dečka ovde. Kako ti je ime? Matijo, Matijo! Kako ti je ime? Bravo, bravo, ljubavi! E, ajde podrška za Luka! Vuče, vuče, vuče! Vuče, vuče! Ljubavi! Zabavno! Jeste! Desno.
Stani, stani. Kreni se napred. Kreni se napred. Bravo. Bravo, Nina. Desno. Stani. Stani. Levo. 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 Nina, gde je levo? Levo. Bravo. Stani. Kreni se napred. Bravo. Bravo, Nina, bravo. Još bravo, još. Znači, Maja zadaje, idemo, ovde igraju. Ko igra? Ja. Jedan, dva, znači, Milica, Velja, Vanja, Elvira, Nina, Una, Snađite se. Ajde, stani sobe noge sad na crveno. Sobe noge, Miki, stani na crveno. Tako, tako. Ajde, da. Ajmo, ljudi. Desna ruka. Matko. Ne? Nemoj preslo. Evo, može neko umesto njega. Nemo ni jezili mi. Sve crveno. Ma ne. Sve se vas. Ješle. Jeste svi? Sad u ovoj! Ekipa! Ekipa! Vašite! Ajde, s jednom rukom, ko može? Milice! Mašite mi, snimam vas! Snimam vas! Nemoj namještati, Nikola, samo idi. Ovi slonovi ništa ne ruše. Dobri slonovi, bilo svako. Slonovi, naša! Vuče! Vuče, vuče! Da li će? Na žaku, na žaku. Jedi nas to, brate! Bravo, Mico! Dobro, ajde. Bravo, traži ih, dole su negde. Je, desno su zabodene. Zabodene desno su. A ti si ih pokupila, super. Ajde, Mico! Nema
idemo, crveni. E, Maja. Tri. Za tebe. Da, ajde, sad ti bacaš za mene. Uvali. Sad ja. Zeleni. Daj, omanje. Krilica, izuvali. Bacaš li za nju za sebe? Krilica, ne možeš da preskočiš. Ne možeš da preskočiš ako dobiješ veći broj. Kome je bacio mene? Za tebe. Ne brojiš nego bolje. Ne, tako. Ajde nam. Uči sada ako dobiješ jednu masku. Ko je ovo? Ima tri puta, još tri puta, pobacu. Evo ga, konac. Jedan! Zaboravim se da sam sretna. Mi hop, bravo, evo Anja ti te slika. Sada neko od njih baca za tebe. Snimam te. Mi hop.